Bonjour mesdames et messieurs, devant moi s'est trouvé un véhicule abandonné. Oh, excusez-moi, jeste li Belgrad? Burazi, pa šta je ovo, majku? Došao čovjek i ostavio, napustio auto iz Francuske u sred Beograda. Pa buraz, kao da mi nemamo dovoljno naših napuštenih, pa nam je samo tvoj falio još da ga ostaviš ovdje. Malo smo se zezali na francuskom, ali nemojte zameriti. Ovo dugo stoji ovdje, ja više ne znam ni od kad ni zašto. Ostavljaju mu kao i svim ovim našima poruke za otkup, za ovo, za ono. 9.2, koje beše 9.2 tablice? 7.5 je Pariz, 9.2, nemam pojma, ne mogu se sjetim sad. Znam da je 10 Marseille, možda je 92 Bordeaux. Ali navodno kao, znaš, on ima ovdje neku dozvolu do 2022. Ma važi buraz što ima dozvolu, ovo ne može ni da upali. Stoji ovdje 2 veka, bar koliko ga se ja sećam. Tako da eto, malo nam je naših krševa, sad nam i Francuzi ostavili nešto za uspomenu. Ovdje imamo neku Hondu. Ja iskreno, ljudi, ne znam šta je ovo uopšte, ovo je nešto mnogo matoro, kao prvo, a kao drugo nemam blagog pojma šta je, da li je ovo neka prva Civic ili ko zna. Mislim, auto je definitivno napušten, registracija je istekla, ne znam, 2013. Tako da nešto je iščukano ovdje, nešto svašta. Ima tu neko žešće oštećenje, negdje je lupljeno očigledno. A unutra je onako simpatičan. Kršku kršnu. Ima neka kožna sedišta. Mislim, auto je truo, brate, raspao se. Totalno i frontalno se raspao. Ne znam iskreno čemu ovo služi, evo. Vam nešto pomaže, piše Wagon 5 Speed. Pitaj Boga, znači, može se otvori gepek ako vam nešto znači, ali ne znam šta biste mogli da vidite pametno u gepeku. Ali lep mu tepih. Tako to stoji tu neko vreme već, ko zna koliko i od kada. Nekak stoji. Ako nikom ne smeta. Evo još jedna Vectra, malo napuštena, ali izgleda okej. To jest, ja ne znam, da li je ovo Vectra, Astra, šta je više. Vectra je valjda, nemam pojma. Više sam se ja pogubio. Mislim, auto ne izgleda loše, ovako, fizički. Ne znam. Čekaj. Sad sam uzbuno, majke mi, šta je ovo? Da li je ovo? Definitivno je Vectra, prva serija Vectra, ali neke čudne ove felne ima, pa sve što malo zbunio. Liči na onu staru Astru, neku kao sedan ili tako nešto. Mislim, definitivno auto, onako, nije loš, izgleda okej. Koji svi ostali služi kao neki magazin. Tu nekog lišća unutra ima čeg hoćeš. Evo, ostavili mu ovi doći da ga kupe. Ali izgleda se niko nije javio da ga proda. Tako da eto. Još jedna Vektrica onako. Ne izgleda loše. Stara garda. Renault 4. Poznat kao Cipela, Cokula. Kako ga je ko već zvao. Evo, ovo je očigledno više se neće voziti. Voda ne izgleda loše, iskren da budem. Ranger izgleda dobro, ovako neka čudna crvena boja sad već. Vlasnici su ga definitivno napustili. Ali ovako prilično je u komadu i sve.
čuvene felne sa 3 šrafa. Verovali ili ne, te su čak postojale i na unutra onako nešto tugaljivo. Te su čak postojale i na ovim, kako se zove, Peugeotima 106. Pa su onda kad im fali felna, brate, oni drpe od ovih Renault 4 ili 5 već. Neki su isto tako imali te felne. Čovječe, Range je toliko napušten da ima tablice koje su stare preko 10 i kusur godine. Znači, on nikad nije imao ove novije tablice što sad imamo. Pošto ovo su neke SRJ varijante. Renault 4 GTL. Šteta za ovu cokulicu. Bio nekad mnogo dobar auto. Ali šta da mu radimo, evo. Došlo vreme da više nije zanimljiv. Ispred nas Renault Kangoo. Pa, očigledno napušten, malo su točkovi ispustili. Ovdje se vidi da nije to pomerano već neko vreme, istekla registracija. A krovi hauba su mu neke narandžaste boje. S ove strane je udaren, očigledno ih je mrzelo i da popravljaju. Od 4 gume 3 su mu ispustile. I tako. Ne može se otvori, nažalost, zaključanje, ali nema šta ni da se vidi unutra specijalno. Stoji tu na sajmu. Čeka, ne znam, neke bolje dane, mada mislim da za njega boljih dana biti neće. Očigledno je odradio svoje što je trebalo. Tamo negdje septembar, oktobar 2020. mu je istekla registracija i očigledno da svojim vlasnicima više nije potreban. Evo, ovo je bila jedna od vaših dojava. Oni koji su dojavili znači koji su. Tako da šaljite svoje dojave slobodno. Uglavnom se trudim da ih sve ispoštujem, tako da nemate frke da ću da vas iskuliram, osim ako nije nešto baš Bogu izatregiram, a da eto, tražili su da se nešto snimi u Pančevu, bili smo i u Pančevu, tako da nije nikakav problem. Slobodno vi šaljite dojave, ispoštovat ćemo koliko god se može.